šta je bilo sa Simijem i Tiksicom. Ok, što se tiče Simija i Tiksice, znači ljudi ko nije video na TikToku, Simi i Tiksica su nešto stalno pričali, evo sad ću vam pustiti taj klip, znači ljudi evo ga, to je ovaj klip, pola miliona pregleda ima. Znači ovdje je Mare Filipović, a Simi i Tiksica ovdje ljudi znači pričaju, evo sad ćete vidjeti, ovdje sad ja nešto tupim pričam gluposti, 40.000 lajka, nije loše. Znate ljudi šta je loše, ovdje su se Tiksici vidjele gaće. Znači ljudi, to ste svi pisali u komentarima i ovdje se Tiksici, čekajte da isključim chat, znači ljudi vidite, ovdje se Tiksici vide bele gaće i kasnije sam se ja čuo s njom i rekao sam devojci u fazonu, izvini Tijana, ali ja stvarno nisam ni video da se tebi vide gaće u TikToku. Ali znate šta sam ja Tiksici rekao? Ja sam rekao, Tijana, ja nisam stvarno zagledao, ja ti nisam zagledao u gaće i onda nisam znao da ti se vide gaće ovdje. Alen Kića, hvala na subscribe, tako da eto, pa ona je rekla kao vidi komentare i svi pišu kao gaće, ali bio sam u fazonu da ju napišem, pa dobro, bar nosiš gaće, razumeš, ali dobro, znači, eto, to je malo loše, ali klip je pokidao. Pa ništa ljudi, nisu se smovali, malo su nešto pričali, ona njemu pokazivala svoj YouTube kanal, lamao, ne znam, stvarno ne znam oko čega su pričali, ali eto, uglavnom znam da su sjedili jedno do drugog neko vreme i to je to. I ovo je neko napisao Guldenito, Cart Titan. Ok, komentar ima 100 lajka, ja pošto ne znam šta je Cart Titan, ja sam ukucao na Google, znači verovatno neko na koga...